Pirot nam vodi, rekoh, ili Pirot budućnosti. Eno, radi se krov vijori sa zastava. Ne znam koliko je kvadratni metar i ne znam koliko stanova ovde ima, ali kupuju se. Što je dobar znak. Ovde ti isti investitori sada pravi ovaj shopping center. Shopping center, kako se zove, nije bitno. A ovo je, kao i ovo iza mene, spomenik prošlosti. Sarlah sve vidi od osku. Sve vidi i ćuti. A ovo je Piro danas. S obzirom da je gradsko, i tu bi gradonačelnik trebalo da dođe, da obiđe i da pošalje ljude da malo srede ovo. To deca, vaspitačice i direktorke ne mogu. Jer tako? Ovo je moj prvi izlazak posle 7 dana. I odmah mi nešto smeta. Nije nego. Došlo mi da vam kažu. Vijori sa zastava slobode. Kapitalizmu.